Šole, najnoviji američki pregovarač, je izjavio da nije došao da deli ultimatume, već da podrži dijalog pod okriljem Evropske unije. Insistirao je na francusko-američkom nacrtu, koji ne traži od Srbije da prizna nezavisnost Kosova, ali da se ne protivi njegovom članstvu u Ujedinjenim nacijama. Taj plan, inače, postao plan Evropske unije, što znači da protiv njega nisu ni zemlje koje nisu priznale Kosovo. Šole je rekao da se zajednica srpskih opština mora hitno formirati. O tome sa gostima Bratislavom Jugovićem, članom glavnog odbora Srpske napredne stranke, i Milanom Parivodićem, advokatom. A i još po nečemu, izvolite. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro, momci, kako ste? Hvala ti za to, momci. Nije odavno bio Jugović. Dobro jutro. A oni uvek sa osmehom ulaze. To znači da su dobro raspoloženi. Pa dobro, takvi su levičari. Nasmejani. Jeste. Ajmo, gospodine Jugoviću, kad ste već nasmejani. Druže Jugoviću. Ostoji stalno namršten. Ja? Ne. Nemoj, ne. Ja nikad njega nisam vidio namrštenog. Pa moje drugo ime je Smeško. Stalno zaboravim. Ajde, druže. Treba da kažem druže Jugović. Da, on tako. Pazi, on nije Smeško, on je Smeško. Dobro. Ajde ti meni. Imedili ste ova zima bez Smeška. A ovo nije Muppet show, kao što kažu. Nije. Da, nije. Ovo je vrlo ozbiljna emisija. Napet show, ali vrlo ozbiljna emisija. Napet show sa osmehom. Druže Jugoviću, verujete li vi Šoleu kad kaže da je došao bez ultimatuma? On mu ne veruje. Ja verujem samo Aleksandru Vučiću, njega sam glasao. Dobro. Nema potrebe da još uvek imam veliki stepen poverenja prema faktoru i sa istoka i sa zapada. Dakle, verujem najviše u svom predsedniku. Kada govorimo o poverenju, molim vas, evo ovde je sagovornik sa mnom, jako mi je drago što ste mi danas sagovornik, velika mi je čast, koji je početkom 2000-ih bio i ministar u vladi i sjajno je obavljao svoj posao i bio je akter u tim godinama posle 5. oktobra. Tu je i 5. oktobarac, naravno, i tako dalje. Dobro je da to podsjetiš. Dakle, posle 5. oktobra... I Milorad je 5. oktobarac. Gde strani faktor sa zapada imao jak uticaj, umjesto da su jačale institucije, odnosno da su nas stimulisali da jačamo institucije. Sjećate se u to vreme Koštunici na sva saopštenja su bila vladavina institucija. Tada je bila i tranzicija, reč koja je bila učestala, dominirala. I umjesto tranzicije dobili smo pljačkarske privatizacije. Evo, sad ću, doći ću do toga. Umjesto tranzicije imali smo pljačkarske privatizacije. A nismo, što se institucija tiče, nismo ni toga imali. A šta smo imali? Imali smo pogrom na Kosovu 2004. Sad se vraćam na Šolea. 2004. smo imali pogrom na Kosovu, rušili su nam svetinje umjesto da smo imali vladavinu institucija. I onda se izgubilo poverenje, jer KFOR je tada gledao kako nam neko ruši svetinje. I onda se izgubilo poverenje u Zapad. I volim što se to poverenje vraća. Ja, dakle, volim što se vraća, ali ja želim da mi vrati poverenje. Dakle, ja kažem, ja želim da mi vrati poverenje, ali ja poverenje imam samo u predsjednika Aleksandra Vučića. Ali on je rekao... Je li u redu sada? Jesam li sad došao do Šole onako... Znači, za tebe je... Na tenane sam došao do Šole. Aleksandar Vučić je apsolutna institucija. I najvažnija institucija. Institucija je samim tim što je dva puta dobio voljom naroda... On je rekao da je Šole iskazao poštovanje prema Srbiji. Ja verujem da jeste. Ali samo vam kažem, odakle je veliki stepen nepoverenja građana, ja sam tada bio vrlo mlad kada govorimo o pogromu i 2004. godine, ali pamtim. Dobro. Pamtim, uznemirilo me to i osjećam taj nemir i dan danas, skoro posle 20 godina. Ajde da vidimo šta su posljedice posete Šolea, koji je najviši zvaničnik iz Vašingtona koji je došao u Beograd. Oni baš ne dolaze tek tako da ne kažem šta vidi put i da bi uzeli dnevnice i da dolaze s njih. Gde ovo nađe? A bio je u Skoplju, bio je u Prištini, bio je u Beogradu. Mene, inače, samo za početak, intrigira ta poseta Skoplju. Zašto?
Ja ne pratim detaljno situaciju u Skoplju. Oni su članica NATO-a, oni su na putu pristupanja Evropskoj uniji. Ova situacija sa Ukrajinom će sigurno ubrzati njihovo pristupanje Evropskoj uniji. Tako da, što se tiče Makedonije, mislim da su oni na redovnom koloseku i da je sad samo pitanje njihove adaptacije propisima Evropskoj uniji i tako dalje. Što se tiče posete Prištini pa onda Beogradu, mislim da je Šolova poseta važna. Imam utisak da ambasador Hill izuzetno dobro radi svoj posao, da pokazuje ogromno strpljenje i ogromnu diplomatičnost jednog zrelog, mudrog čoveka. On sam po sebi, čini mi se, da ima veliku političku težinu, ambasador Hill. Međutim, ako si ti ambasador ovde, ti ne možeš biti taj koji će rešiti, premostiti nešto. Nego je on upravo čovek koji održava kontakt sa Srbijom, on je tu rezidentan i on treba da bude nekako uvek na strani Srba. Da bi se taj kontakt držao, a onda prepusti svom takođe ozbiljnom, vrlo ozbiljnom kolegi, gospodinu Šoleu, da on nastoji da reši situaciju. I ovo sada, da vam kažem, meni sve me jako podsjeća, bio sam kod Marića u martu mesecu u emisiji, i tada je izašao jedan memorandum G7 država. G7 država. I oni su tu tačno rekli u jednom paragrafu: uvođenje zajednice srpskih opština i međusobno obavezujući sporazum u vezi između Srbije i Kosova. Jeste. I onda se ja tada, ne kao neki veliki prorok, nego godine iskustva, gledali smo stvari izbliza, rekao 100% će u stvari to izgledati tako da će zajednica srpskih opština, iako je ugovorena 2013. biti u stvari predstavljena kao ključna koncesija Albanaca na Kosovu prema Srbima, a da za uzvrat će se tražiti potpis tog sporazuma. I onda će Albanci prvo da se nećkaju, kao što su to radili u Rambujevu, a onda će pristanu. Evo, mi smo 7-8 meseci posle toga, 9 meseci, tačno u toj fazi da su se oni nećkali, sad su pristali i rekli mi smo apsolutno za evropski plan. Jeste, nesporno je, ali kad je u pitanju zajednice srpskih opština, ne čuh eksplicitno da radit ćemo. Oni su rekli, mi to hoćemo, Šole je insistirao na tome da to bude u okvirima Ustava Kosova, takozvanog. On je na tome insistirao. Ja sad ne znam tačno šta to pravno znači. Pominje se, vidim da predsjednik je pominjao Ustavni sud Kosova, koji još ranije donosi odluku, verovatno koja je u suprotnosti sa sporazumom iz 2013. Neki elementi sporazuma su... Neki elementi, ja ne znam, nisam se bavio tim detaljima, ali ja sad očekujem da će tu biti jedan značajan pritisak da se u toj razmeni ZSO za sporazum ta stvar jednostavno završi. Sporazum u normalizaciji. Da, to je ono što ja očekujem. I sad se postavlja pitanje, ako Srbija na to ne pristane, koje će biti posledice? To je sada to pitanje. Ne čini li vam se da će normalizacija nastati kad Kurti izgubi izbore na Kosovu i Metohiji? Ne. Neće. Kako mislite? Ne, oni imaju kontinuitet svoje politike. Pa neka, kakva takva normalizacija će nastati kad on izgubi izbore u... Možda pa tenzija, ali ne normalizacija. Pa da, pa to. Pa tenzija, da ne budu svaki mesec dana neki novi dijalog da se ne događa. Jer ovo ne možemo, u ovoj stvarno nije sagovornik. Da. Prosto se ne ponaša se kao adolescence. Ponaša se kao pubertetlija. Ne možemo s pubertetlijom da pravimo neki sporazum. Jel mu rekao biće zajednice s tobom ili bez tebe do proleća? E, to volim da čujem. Biće zajednice srpskih opština. Sa Kurtijem ili bez Kurtija. To je Šole rekao, da, u tom smislu. To je rekao nešto, ali moraš biti svestan da i ako ide na Kosovo na izbore, da će Kurti sa svojih 50% koliko je imao prošli put pasti na ispod 40, možda 35.
ali najverovatnije i tada biti najjača partija. Da, evo, pazi, ako već tako posmatraš... Ali neće sam oći. Ali ako već tako posmatraš i u Crnoj Gori još uvek je najjača partija Mila Đukanovića, ali nisu na vlasti. To jeste činjenica. Ako već, ako ti je to neki... Ako ti je to neki... Srbi, druge manjine i sve druge albanske partije svakako će imati u zbiru više nego Kurti. Ali njihov zakon kaže... Mandat da sastavi vladu dobije onaj koji je najjača partija. Dobro, čekaj da imamo da će Kurti da pobedi prvo. Treba da pobedi na novim izborima, pa onda je ta priča. Ali kako da vam kažem, cijela ta situacija... Tako, i to je tačno. Cijela situacija je mnogo dublja nego što su personalna rešenja. Mi stalno se nadamo da će neka personalna rešenja sada dovedu do nekog ogromnog preokreta. Ali to se nikako ne dešava, zato što države imaju svoje neke relativno stabilne interese čak tokom vekova i veliki preokreti se vrlo retko dešavaju, na primjer Jeljcin kao što se desio u odnosu na prethodnu Rusiju i sadašnju Rusiju. To se vrlo, vrlo retko dešava. Dakle, ja ne očekujem da neka personalna promjena na Kosovu može nešto drastično da promjeni i nama taj problem ostaje. I on će biti ili rešen ili neće biti rešen, pa nastavimo da živimo sa problemom. To je. Druže Jugoviću, može li se govoriti, izvini što kažem, druže. Što može, pa i on je drug. Ako se on ne... Da tebi prije. Vi ste drugovi. On je drug isto. Znam. Samo ko? Neće da nam priznati. A neće da priznati, ne, ja da. Ja sam gospodin. Da li se može, Šole, došao sa namerom, došao je sa namerom da radi na bezbednosti i da smiri bezbednostnu situaciju na Kosovu? Može li se govoriti o tome dok se puca na Srbe? Pa dobro je što je došao. Dobro je što je došao i ja onda verujem da će se, da neće biti pucanje na Srbe, najiskrenije. A i ne bi došlo da nisu slonjene barikade, priznajmo. Dobro, ali su barikade bile opravdane. Moramo to da kažemo. Opravdano stavljene, opravdano sklonjene. Protest Srba na Kosovu i Metohiji je potpuno bio opravdan. U skladu je sa svim ljudskim pravima. Ako ćemo već da pričamo o zapadu i civilizacijskim vrednostima, to je bilo potpuno u redu. To je prošlo, pa je on došao. To što je došao, Šole, i što imamo jednu komunikaciju koja obećava, i to je dobro. Ali ne treba se sada radovati unapred nekom preokretu koji bi bio pozitivan, nekom rešenju. Ja to se potpuno slažem sa profesorom. Dakle, to... To je nešto što je pitanje da će se rešiti ova generacija. Ono što je najvažnije, šta su građani glasali na izborima? Mir, stabilnost, Vučić. E, baš to, da imamo mir, stabilnost, da zadržimo ekonomiju na ovom nivou na kojem jeste i to je uspeh u ovom disbalansu koji se događa u svetu. Da vodimo jednu izbalansiranu spoljnu politiku gde imamo odnose dobre i sa Istokom i sa Zapadom i ja tu kao ključne igrače upravo vidim predsjednika Aleksandra Vučića i ministra spoljnih poslova Ivicu Dačića. Nijedna država u okruženju nema takve političare koji toliko dugo traju, koji su toliko razigrani i na Istoku i na Zapadu i da imaju neki, da imaju ozbiljan ugled i čini mi se da nam SPS i Ivica Dačić nikad nije bio lojalniji nego sad u ovom posljednjem mandatu. Sad se druže Jugović otišao da rekao od mog pitanja. Zašto to kažem? Zašto to kažem? Moramo da zbijemo redove zato što je zaista ovaj disbalans u svetu i ovaj rat u Ukrajini je nešto što takve poteškoće može da izazove. Pa i kada su u pitanju ova situacija na Kosovu, jer jedna varnica može da izazove ozbiljan požar. Većina onih koji su protiv članstva Srbije u Evropskoj uniji i foliraju se da su oni patriote, kažu da ništa ne treba potpisati sa Kosovom, da će Putin pobediti, novi svetski poredak dolazi, Amerika pada i mi ćemo da povratimo sve svoje naše nacionalne interese i zagovaraju status quo. Da li je moguće ovo što Jugović kaže, mir, stabilnost? Gospodin Jugović. Mir, stabilnost,
da ne pomogu. To je brza evolucija. Da, da, da. Ne, za njega sam gospodin. Napet sol, napet sol. Da li je moguć mir, stabilnost sa statusom quo, sa zamrznutim konfliktom i bez potpisivanja tog sporazuma normalizacije? Zapad je sada, to je ono što ljudi moraju da razumeju, Zapad je sada jedinstveniji nego što je bio sigurno ikada u posljednjih 30 godina zbog ove situacije. Oni su se jako približili. Biden vodi vrlo blisku politiku sa Evropskom unijom. Nemačka je potpuno na liniji jačanja Ukrajine, naoružavanja Ukrajine, Engleska također, Francuska također, Italija također, znači sve najveće zemlje, Holandija, da ne pričamo o Poljskoj i tako dalje. Jest. Dakle, oni imaju problem sa Kosovom da jednostavno to žarište, oni to vide kao potencijalno žarište sukoba, hoće da skinu sa dnevnog reda i da nema mogućnosti otvaranja ni tako jednog malog sukoba na severu Kosova, u teritoriji koju oni smatraju da je suvereno pod kontrolom Zapada. A mi spadamo u teritoriju koju oni smatraju da je suvereno pod kontrolom Zapada. Istorija nas je, i to bliska istorija, moderna istorija, mi to pamtimo jako dobro, nas trojica, kolega Jugović je malo mlađi, znači plan, što su ga zvali u šali, nisu znali, pa su ga zvali plan 3-4. Ali je bio plan Z4. Z4, jesu. Znači, odbili smo plan Z4 i onda je došao onaj maj, kada nam nijedna televizija nije prenosila, a oni su svlačili srpske vojnike gole, Hrvati i tako dalje. Onda je došao 4. avgust, pa su nam ponizili potpuno vojsku u Republici autonomnoj pokrajini Krajina, kako se zvala i tako dalje, SAO Krajina. Dakle, posljedica odbijanja plana Z4 je bilo proterivanje 200-250 hiljada Srba, najveća trauma posle Drugog svjetskog rata srpskog naroda. Posle je došao Rambuje. Također su rekli, mi sad hoćemo da, na neki, kako oni hoće način, to treba uvijek znati, na način kako oni to hoće, da rešimo Kosovo. Mi smo odbijali, oni su dali neki ultimatum i onda je došlo do bombardovanja, što je rezultiralo kapitulacijom tadašnje SRJ u odnosu na NATO. I donošenjem rezolucije 1244 koja se poziva na Rambuje. Tako je. O status Kosova bit će kao u Rambuje. Zato što Zapad tada nije imao političkog jedinstva da do kraja, i imao je Rusiju koja je bila delimično na strani Srbije, smo mi dobili te neke male koncesije u 1244, u rezoluciji 1244, i te male koncesije su u stvari to zašto se mi držimo 20 i kusur godina ovako i visimo. Ali nema načina sa tim malim koncesijama iz 1244 da se mi podignemo i vratimo u stan, nego mi visimo. I prsti ovako, i prsti stalno popuštaju. I mi visimo, ali dalje ne damo da nas vatrogasci skinu. Ja se bojim, gospodine Parivodiću, da ne počnemo stvarno da visimo. E, dakle, ma ne, mi tu visimo na tom prozoru. I sada je samo pitanje, da li ćemo mi dobrovoljno nekako rešiti to pitanje ili ćemo se treći put u 30 godina naći u situaciji kao što je bila situacija sa progonom Srba iz Hrvatske i kapitulacijom iz 99. godine. Ja to tako vidim, znači ovo mora da se reši ovako ili onako. I u tom smislu je profesor Mađar u posljednjem broju Nedeljnika napisao odličan jedan članak, jer on je veoma ozbiljan naučnik. Profesor Mađar je zaista veoma ozbiljan naučnik, vrlo ozbiljno razmatra društvene procese. I on je rekao, većina konflikata se ne reši dogovorno u istoriji. Većina se reši silom na jedan ili drugi način. Po izuzetku se konflikti rešavaju sporazumno. I mi smo sada u toj jednoj fazi gde mislim da posebno Amerika pokazuje jednu stratešku trpeljivost prema nama,
Upravo zbog osjećaja krivice iz 95. i 99. godine. I 2004. I 2004. Pogrom, i svesni 2004. toga, svesni toga da će na još 20-30 godina otuđiti srpski narod ukoliko dođe do progona Srba s Kosova. To je ono što je suština. I udar na svetinje. I uporno pokušavaju to, nego... i uporno kažu mi ne insistiramo na vremenskim rokovima. Upravo da ne bi sebe doveli u poziciju nekog oštrog poteza. To je moje čitanje situacije. A neko bi to vaše, ove vaše reči protumačio, a i da nas ne bi gurnuo u grubi zagrljaj Rusa. Tako je. Samo tako vi to je. Nećete da kažete, ali to je otprilike ne, to. Ne, to je tako, ali taj zagrljaj Rusa je nemoguć kad si ti u sred NATO-a. Ti možda voliš Rusa na daljinu, ali to je telepatska ljubav, tu nema zagrljaja. Dobro, u vreme dronova ja isto kažem da je geografija jača od istorije. Ajde. I geografski mi pripadam u Evropskoj uniji. Geografija je jača i od politike. Ne tako sporim je, ja sve to. Je. Ali živimo u vreme dronova i vreme interneta, tako da te razdaljine više nisu tako velike jela, kao nekada. Ja. Pa kako je Lavrov, jel mogu dođe dronom? Dobro, ja samo dronom nije moram ovo da napomenem. Ovo moram da napomenem. A naravno ja bih gde nama deca odlaze da studiraju, odakle nam stižu odlaze doznake? U Ameriku. Odlaze na zapad, ne tako samo je. U Ameriku, odlaze u Nemačku tako i u Italiju, tako je. I u Holandiju, u Austriju i tako dalje, Francusku. Odakle nam stižu doznake? Pa da, iz zapadnih zemalja. Gde izvozimo? Gde izvozimo, gde su nam ekonomski partneri na zapad? Je. Odakle nam strani ali ko nam je partner? Ali ko nam je partner u Savetu bezbednosti? Rusi. I te dve stvari treba pomiriti. To je, ja samo o tom, to hoću da kažem. Tebe. Ti imaš jedan animozitet prema Rusima. Ne, samo jedno pitanje da se nadovezuje na Milanovo. A ne misliš li da onima koji ne misle dobro Srbi, kako god da ih ne kvalifikujem, ima ih svuda okolo. Ima ih i među Srbima. Ima i među Srbima, da. Navijaju da kao što smo odbili Z4, kao što smo odbili Rambuje, da odbijemo i ovaj plan. Jer samo tako oni mogu svoje interese... Etničko čišćenje da postignu na Kosovu. Ne misliš da ima ljudi koji kažu ne treba Vučić ništa da potpiše, on je izdajnik, hoće da nas uvede u NATO i tako dalje, Rusija majka, ona će da pobedi, nemoj ništa da potpiše. Misli da preteruješ. I da u suštini... Ne da preteruje, nego je debelo preteruješ. Kada Kurti kaže Vučić je mali Putin, Srbija je marioneta, i mi ne uvodimo... Zar je bitno što jedan pubertetlija kaže? Zar je to toliko bitno? Nemoj da ga zoveš pubertetlija. Pa ponaša se kao pubertetlija. Jeste, u postupcima po Kosovu. Ali kad on kaže to za Srbiju, a ovde izađu litijaši sa Putinovim slikama, onda on kaže, pa jel vidite... Dobro, Zorane, to stalno ponavljaš, to ti je već poznato. Imaš jedan animozitet prema, ne samo prema Rusiji, nego i prema pravoslavlju. To čitam ovako uvek iz svojih nastupa i to me iskreno malo... Znaš što ja mislim da je srpski interes da Srbija uđe u NATO? Hoću da ti kažem, da bi ojačala pravoslavni deo NATO-a. Grčka je jedina bila u NATO-u, a sad su i Grčka, Rumunija i Grčka je, po meni, najveća pravoslavna zemlja. A sad su i Rumunija, Bugarska. Ubedljivo. Dakle, tamo su pravi hrišćani. Deca su tamo na liturgiji svake nedelje. Živi se pravoslavni život. Ali sada su u NATO-u i drugi pravoslavci kao Bugari, Rusi, Makedonci, Crnogorci, trećina Albanaca i tako dalje. Izvini što te pita, malo pre si ti pomio, pa je gospodin Parivodić... Samo izvini, kad si već se uhvatio NATO, evo, samo šta smo mi dobili, malo pre ste rekli da je Makedonija u NATO. Makedonija je ušla u NATO, dala je ime, izgubila je integritet. I gde je sada ona u Evropskoj uniji? Super je ona. Nemoj ti da brini za Srbiju. To mora pitaš Makedonca. A gde bi bila da nije u NATO? Gospodine Parivodiću. To je sad pitanje. Pa gospodine Parivodiću. Bila bi gora nego Moldavija. Evo, pre neki dan sam sa jednim Makedoncem u Gevgeliji razgovarao na putu za Svetu Goru i on kaže da kada bi se Vučić kandidovao ovde u Makedoniji, on bi pobedio na izborima. Mi, Makedonci, bismo glasali Vučića ovde. A kad bi se Putin kandidovao u Srbiji, to kažeš, Ostojiću, bre, pa to ti nikad neće pobedio. Evo, ja mogu da pribamim ovo sad, da ovaj čovjek što mi to rekao, ode i potpiše kod notara ovu izjavu što vam ja pričam. Milane, kad bi se Putin kandidovao u Srbiji, jel bi pobedio Vučića? Imao bi ozbiljne šanse.
nažalost, veliku Srba. Teo se da vas pite, gospodine. Ma nemojte da podcenjujete, srpski narod pobedio bi Vučić, apsolutno. Čekajte ljudi da dođem do reči, Zorane. A makedonski podcenjuješ? Hoću da pitam nešto. Ja ti kažem šta mi je čovjek rekao. Evo, ja ti kažem da bi Putin pobedio Vučić. Etničko čišćenje u jednom trenutku. Ja hoću da pitam, ako sam vas dobro razumeo, pominjete i neke Srbe koji misle onako kako ne treba da misle da se ostvare sva ova rešenja. Kad ne prihvatiš, rekao je, kad ne prihvatiš plan. Ali, molim te, i Šole i tako dalje, ne govori o etničkom čišćenju Srba od strane Albanaca. Nije pomenuo, jeste negde pročitali vest da je, recimo, pomenuo ranjavanje mladića. Evo vam današnja vest u Klokotu, ona dva mladića su dobila pritvor od 30 dana. Koja je to logika? Ovi što su pucali. Tako je. Dobro, pritvor, vratno će biti osuđeni, pretpostavljam. Kaže šta su radili tamo, ne znam. A koliko bi dobili u Srbiji? Posle su napadnuti ti mladići u Kosovu. Je li, u Srbiji je to dozvoljeno? Čekaj, u Srbiji nije to dozvoljeno, normalno. A treba na Kosovu da bude? Nije ni na Kosovu dozvoljeno, ali me čudi, to sam pitao i juče naše cenjene goste, zašto gospodin Šole nigde nije, ili je možda rekao u četiri oka. On je to sigurno rekao na Kosovu. On je to rekao na Kosovu. Ne verujem da je rekao ni na Kosovu. Ja sam sigurno. Nema nigde, nisam vidio vest. Ja sam čitao to što je Šole rekao. Njemu je svaka rečenica jako promišljena i odmerena. Svaka rečenica... Da, on je decidiran za nezavisnost Kosova, to mu je tačno. Da, ali svaka rečenica je takva da ne bude konfrontirajuća i da ne bude raspaljujuća. To je pazio. Da ne bude ni konfrontirajuća, niti da raspaljuje sukob između dve strane. Ali ovo nije pominjao. Nego upravo, ne, nije pominjao. Pa nije pominjao. Možda je u Prištini rekao svaka čast što ste odmah priveli ovoga koji je pucao. Dobro, kad govorimo o nezavisnosti Kosova, vrlo je važno da građanima pojasnimo jednu stvar. Najgora opcija koja može za nas da se desi je da jedno jutro se probudi neko rukovodstvo u Prištini i kaže od danas mi smo Srbija. I jajmo na izbore. I jajmo na izbore. Dobro, neće tako. To bi bio propast Srbije. To bi bio propast Srbije, tako. Tu bismo imali 1,5 miliona birača neprijateljski orijentisanih prema Beogradu i imali bismo stravičnih problema. Znate kako je to Vuk Drašković dobro rekao, ja to stalno citiram. Kaže, jel hoćeš da ti Agim Čeku bude zamenik načelnika generalštaba? To je pitanje. To je rekao jednom i kod nas. To je suštinsko pitanje. Nešto da vas podsjetim i tebe, Zorane, ako si zaboravio. Ali to nije realno što govoriš. Zorane, samo kažem. Ostojiće, slušaj me. U tom kontekstu treba tražiti rešenje, jer mi u stvari nećemo Kosovare unutar srpskog političkog sistema. I to nećemo, jer bi to zaista bila propast Srbije. Ne, to je interes Beograda, ne. Ali u suštini ovde mislim da je problem što ljudi mešaju interes onoga što je vlast u Beogradu, koja god bila, Vučićeva ili pred toga Tadićeva, Koštunicina, i onog što je interes Srba na Kosovu. Naš interes treba da bude opstanak Srba na Kosovu. Zato što bez Srba na Kosovu, Kosovo se... A sve vreme govoriš samo o Srbima, a o svetinjama? Pa svetinje bez Srba. Pa normalno se svetinje... Ali da li je bio udar na svetinje? Da li je nezapamćeno? U 21. veku, kako nije dogon 2004. A koliko je ljudi poginulo 2004? Pa nemoj, molim... Koliko je to u ta dva načeka? Ali čoveče, rušiš mi manastire, preoravaš mi groblja. Sjećaš se one scene kad onaj Albanac ruši krst na kupoli? Molim te, ne možemo to da ne pričamo. Koliko je ljudi poginulo u ta dva dana? Znaš li? Ma rušiš mi svetinje, to je isto kao da me ubijaš. Samo ti objasnim, očigledno ne znaš i ne znaju gledalci. U ta dva dana je poginulo 27 ljudi. Jedna Hrvatica od zalutalog metka u Severnoj Mitrovici. 21 Albanac. I 5 Srbina. Od tog 21 Albanca. Američke trupe su u Čaglavici ubile 13 u roku od 15 minuta. Znači, kad pričaš o tome šta se dešavalo... Koliko je Srba napustila svoja vekovna ognjišta? Po popisu iz 2000... 6 Srba je ubijeno, ne 13, Zorane. 27 ima žrtava, samo je 6 Srba stradalo. A koliko ih je napustilo vekovna ognjišta? Po popisu iz 1991. Hajde da razgovaramo o povratku. Na Kosovu. Pa da pričamo o sporazumu. Na Kosovu. Po Zavodu za statistiku Srbije... A mogu li oni sada da se vrate tamo? 194.000 Srba. Sada ih ima 130.000 Srba. Dakle, ukupno je posle 99. otišlo 60. Zorane, da te ispravim radi gledalaca. 16 Srba, 11 Albanaca. Provereni podaci sa interneta.
21 Albanac. To ti je 27. Samo 13 je... Nisi u pravu. Samo 13 je, pa pitaj momu Trajkovića, pričao sam s ljudima. Ne, evo ja pitam momu Kad su američke trupe ušle u Lapnje selo da bi sprečile... Gospodine Komnakov, ali po ovoj njegovom nastupu se vidi da smo mi drugovi najveća gospoda. Dobro, ajde da se vratimo. Ne, kaže da smo mi drugovi najveća gospoda. Htio sam samo nešto da početim. Ne, sam te samo da ti kažem. Ne, ali nisi upravo, ne mogu da se sad s tobom razvijem, to su ljudi detalji, to su detalji. Ali važi detalji, ali ne možeš da braniš to. Ne branim, samo govorim činjenice, nisam ja molim ti. Nisu ti tačne činjenice. Pa jesu. Ajmo da analiziramo procese, a ne detalje. Evo, samo da vas pitam jednu stvar koja je važna kada govorimo o Kosovu. Sutra je godišnjica, peta godišnjica od ubistva Olivera Ivanovića na Kosovu. Tog stravičnog zločina, znači šta je ono? Sve znamo, ništa ne znamo. Sve pretpostavljamo, ništa ne pretpostavljamo. Ne znamo ko su ubice, ne znamo ko su nalogodavci. Kako je vaše mišljenje, dokle je stigao taj proces i ima li tu rešenja? Hoćemo li mi uopšte saznati ko je ubio Olivera Ivanovića? Ja mislim da nećemo. Ja mislim da nećemo saznati. Očigledno da ovde i u većim zemljama mi i dalje ne znamo ko je ubio Kennedy-a na kraju krajeva. Dobro, to ima već. Znamo ko je ubio Đinđića, ne znamo motiv zašto je ubio Đinđića i tako dalje. Nećemo saznati ni ko je ubio Mladići u Pandi, 98. Tako je, tako je. Znači, postoji očigledno, ja nemam nikakve veze sa tim strukturama moći, sile i nasilja i tako dalje. Evo vidimo tu sliku sa ubistva. I nije me to nikada interesovalo. Nekako sam čovjek drugog formacije sasvim. Ali, očigledno je da o tome nećemo saznati ništa. To je moj neki utisak. Uprkos procesu koji traje u Prištini. Možda za 20 godina, kroz neki proces društvene katarze ćemo nešto saznati. Ali u skorijoj budućnosti ne očekujem ništa ćemo saznati. Kao i ko je ubio vojnike u tom čideru. Ono je najveća sramota koja se desila u Srbiji, ja mislim, ikada. To ubistvo vojnike i da to prođe neotkriveno, to je potpuno strašno. Ja mislim da je to ozbiljno narušilo ugled srpske vojske u narodu. Da ti pošalješ dete i da ti neko ubije dete ko psa i da nikad niko ne sazna, to je tragedija. To je nedopustivo i nema tog državnog interesa koji takvu sramotu može da pokrije. To je moje duboko uverenje. Ja mislim da ćemo saznati i ubistvo ko je ubio Olivera Ivanovića i ovo. Pa dobro, red je samo dvije digresije, ipak je red da podsjetimo. Onda kada neko ko je umešan na samrtnoj postelji postao stvarno vjernik. Kao što su priznali da su Dražu pekli 90. godine u Smederevu. Zato što služe duboke države sigurno neće dopustiti da se to i sazna. Pretpostavljam da je tako. Pa ovim hoćeš da kažeš da je neko sa srpske strane to uradio, a ja baš ne mislim da je tako, ali neću da ništa prognoziram. Volio bih naravno da se to razreši, ali bojim se da neće skoro, eto. Ovo ispovest na samrtnoj postelji neko ko je umešan, ne odnosi se samo na Srbe, nego i ako je Albanac, i ako je stranac. Ti kod da si gledao neke filmove. Tamo ne postoji država, postoji mafija. Ne znam, sve vreme pravi se njih državu, a to je mafijaška teritorija. Mislim, sve vreme pokušavaš od Kosova da praviš državu, a to je državolika tvorevina, nesporedna državolika tvorevina. Ti hoćeš da kažeš da su Srbi na severu Kosova mafijaška? I to je, ne, pričamo o Prištini. Pričamo o Prištini. Pa on je poginuo na severu Kosova. To vam vlada je mafijaška pravila. Ali on je ubijen u Mitrovici. Dobro, ali svi znamo da naša čizma tamo nije... Da je u selu Prekazi neko ubijen, teško da bi to mogu da uradi Srbin, pretpostavljam. Nemoj da si siguran da to nije urađeno sa... Jesi ti bio u Mitrovici? Znaš kako je lako preći iz južne Mitrovice u severnu Mitrovicu? Naći ćemo onoga ko je to uradio, bio Srbin, Albanac... Znaš li koliko je lako iz južne Mitrovice preći u severnu Mitrovicu? Ili stranac, Vučić je rekao, naći ćemo onoga ko je to uradio, bio Srbin, bio Albanac, bio stranac. Pa on to uvek govori, normalno. Šta bi drugo govori? Mora se nađi krivac. Jel nađem? A dobro. I sad kažemo da nećemo naći nikad. Ja bih voleo, što kaže, za života da to saznam. Ja bih voleo da sam upoznao Cindy Crawford pre 20 godina, ali nisam. Pa dobro. I ja bih da znam. Samo ne znam da li si svestan da je lakše iz Južne Mitrovice ušetati u Severnu Mitrovicu, najnormalnije. To uopšte nije nikakav problem.
Malo ljudi koji nisu bili ne znaju, oni uvek imaju, na televiziji se uvek prikazuje onaj most preko kojeg ne može da se pređe. Ne vidi se južni deo. Ne vidi se južni deo, ali vi ne znate, postoji preko Bošnjačke mahale tamo da se uđe potpuno normalno. Dakle, nije to baš, teže je da pređeš Jarinje i da uđeš iz Srbije, da uđeš iz Srbije na teritoriju Kosova i Metohije, nego iz Južne Mitrovice da uđeš u sever. Jasno je da bi Oliver bio protiv razgraničenja koja je tad bila politika, nećemo da ulazim u to, nego samo da te pitam nešto. Ne mislim da si u pravu. Mislim da bi Oliver baš bio za razgraničenje. Da se ostatak Kosova priključi Albaniji sa svim svetinjama. Oliver je, evo, u vreme kada je potpisivan Briselski sporazum, te polako, sad ne možemo da ostanemo dužni građanima. Jedne činjenice. U činjenicama. Govorim, pošto sam tada 2013. bio na terenu na severu Kosova i Metohije sam bio. I tada je Oliver Ivanović na tim prvim izborima po Briselskom sporazumu u Severnoj Mitrovici imao jako dobar rejting. I bilo je u odnosu srpske liste i njegove grupacije bio egal. Bio egal. On je zaista tada jako dobro stajao. Pretio je da pobedi, da tako kažem. I o čemu se radi? Njega su baš ti ljudi iz Severne Mitrovice zato što se on više borio za sever nego za ljude koji su živjeli u enklavama. Tada smo imali, to se tada zvalo enklave, a sada se zovu opštine sa srpskom većinom. Tada smo imali najveći problem na severu Kosova i Metohije sa bojkotašima koje je predvodio ovaj Marko Jakšić. Dakle, ljudi nisu želeli da izađu na izbore. A ovi koji su želeli da izađu, oni su bili za to neko razgraničenje i glasali su ili listu Srpska ili su glasali Olivera. I Oliver je tada bio egal sa listom Srpska. Dakle, ne pije vode, tako je priča. Idemo ovako. Ova afera oko sina predsjednika Srbije mi je, kako da kažem, bila interesantna, jer je jedan put on, sin predsjednika Srbije, koji je štićeno... A šta je tu afera? Štićeno lice... Što je bio u drugom redu, eto. A šta je tu afera, molim? Na to misliš i na koju aferu? Što su objavili... Iz Banja Luke, o tome govoriš. O tome što su objavili podaci o štićenom licu, koje, kao svako štićeno lice, kad ide u inostranstvo, prijavljuje se koji... To jest afera. Odgovorio je Vučić, apropo toga. Niko ne priča o tome da na proslavi dana Republike Srpske nije bio patrijarh, da nije bio Vučić, koji su bili Dačić i Vučić, patrijarh je bio 30 km daleko od Banja Luke u Zagrebu na proslavi. I svi pričaju samo o Vučićevom sinu. Na čemu aludiraš? Šta hoćeš da kažeš? Da li, uslovno rečeno, je bitnije što je Vučićev sin bio tamo, ili to što nije bio, recimo, patrijarh za vas? Pa, mislim, Zorane, da si upravo pogodio pravi akcenat, da kažem. Znači, kroz tako jedan neformalnu posetu sina predsjednika... Nije bio Vučić, je neko prisustvo obezbeđeno, a da to nije formalno prisustvo i da nije prst u oku ovoj drugoj strani koja je protiv toga, da, jer predsjednik Vučić uvek insistira na integritetu Bosne i Hercegovine. Znači, Vučić i partijak nisu bili svedoci... I na Republike Srpske. Te dve stvari paralelno. Ja sam za integritet Bosne i Hercegovine i ja sam za najbliže veze sa Republikom Srpskom. I to je kontinuitet odnosa. To je i Boris Tadić radio, to je i Vojko Koštunica radio. To je jedan kontinuitet politike prema Bosni koji je neka mera takozvane regionalne saradnje koje se od nas očekuje i podrške srpskom entitetu. Evo, palo mi je na pamet kad je Tito umro. Dobro si to primetio, to je suštinsko pitanje, jel? To je u stvari jedan deminutiv državne posete koja se ne može kao formalna poseta kvalifikovati. Vučić i patrijarh. Vučić poslao svog sina mesto sebe. Pa to ne mogu da veruju. Vučić i patrijarh su izbegli da prisustvuju dodeljivanju ordena Putinu.
Polako, to što ne, nemoj da kariki, da stvari... Samo da završi. Predstavnik vlasti, predstavnik vlade, Ivica Dačić je ministar spoljnih poslova i prvi potpredsjednik vlade, molim te, država je bila prisutna. Tako je, predstavnici države Srbije. To je ozbiljan igrač na političkoj sceni, Ivica Dačić. Nije otišao neki pomoćnik pomoćnika nekog ministra za lokalnu samoupravu. Nisam rekao da država nije bila prisutna. To što je bio Danilo Vučić mene čini ponosnim. Mene to čini ponosnim. Da je bio Danilo Vučić me čini ponosnim, a sutra kad moje dete odraste, ja bih voleo da bude isto tamo gde je bio i Danilo Vučić. Dakle, u diplomatiji... Čini me ponosnim što je bio na Božić na Hilandaru i čini me ponosnim što je bio u Banja Luci. U diplomatiji nije nepoznato da član porodice na neki način simbolično zamenjuje u ovom slučaju Vučića. Sjetimo se, Čerčilov sin Randolf je tako neformalno prisustvovao Titu. Ne samo to. Ovo je u Bosni. Vas dvojica sjećate ko je... Koga je predsjednik Carter poslao na sahranu Tita? Koga je? Pa ja sam se tad rodio te godine. Mamu je poslao. Majku. Majka predsjednika je došla na sahranu Tita. Time je... Koja je bila mlađa od Tita? Dobro, ali to ne može... Hoću da kažem da se priča o Danilu, afera o Danilu i pumpanje Danila u suštini, sa moje tačke gledišta, sklonili bitniju vest da Vučić i Patrijar tamo nisu bili. I kao da je i ovog puta Vučić prevario one koji ga ne vole. To je tvoj zaključak. Prevario one koji ga ne vole. Pa tako što su pisali... Upotrebljavaš teške reči. Postupak zlonamernih prevario. Nemoj, molim te, ispašće da je... Izvozao. Ne, ispaš se sad da je Vučić da upotrebio člana porodice. Nemoj tako. Tako je. Molim te, to se čita iz tvojih reči. Ovo se čita iz svojih reči. Svaki zdrav razum će ovo da pročite. Nisi upravo. Danilo je sjajan momak, patriota je, bio je tamo gdje bi bio svaki njegov vršnjak koji voli ovu zemlju. Vučić je učinio čast. On je imao priliku da ode tamo i svaka mu čast je tamo bio. Tačka. Sve ostalo su tvoje neke vrdalame i praviš karikaturu od prije. Vučić je učinio čast poslavši Dodiku svog sina. Kao što je Carter učinio čast poslavši majku. Nije to sporno. Ma nije ga poslao, momak je otišao svojom voljom. Voli Republiku Srpsku. Voli Banja Luku kao što voli i svoj Beograd. A Vučić ne voli, pa nije otišao. Pa... Država je poslala predstavnika Ivicu Dačića. Nemoj, ostaću da prejudicira stvari. Ne mogu da verujem da je Vučić poslao kao svog delegata, svog sina. Ta priča ne pije vodu. To nema šansi. I time da završimo, ako se slažeš, pošto imamo 20 sekundi još za ovu temu, da zahvalimo cenjenim gostima. Hvala vama. Uvek nam je rado da vas vidimo i dođite nam ponovo.